Ναι, είναι αυτό το δεσμό. Μόρο. Τι θα λέω πίσω, σαν να κάτσε λίγα τσίπ, κάτσε λίγα το σειρά. Τι θα σου πω, δεν θα σου πω. Το προστάθηκε στο τρένο, το πρέπει να σου πω. Dobro, ajde, bit ću opet glupa. Još u stavim, još u stavim. Ajde, a biti? Ne, ne, sad ću da ti kažem šta. Sjećaš li se? Ajde, ovako ću ti reći, da ti malo ilustrira bolje. Stakam ja kad spava. On spava i pol. A ja, na primjer, se maksimalno trudim da se izmaknem i da nemam ovaj položaj i on u mene ovako da gleda. A ja? Prođeš sad? Ja sam prođen, malo, mi neću spavati. Da, da. Koliko je ono? U 10 do... Da. 15 do 18. Ali nema veze, nego ti samo kaže. Pa dobro, da. U malo ima. Da. Pa dobro, okej. Ako da. Ali veze nije ovako. Da, gle ovaj lanac, dobro, mogu da odim do hotela. Ruka i ovo. Nije ruka. Hvala, i ja. Aj ću vam ljata, neko ne... Drži. Ja samo kažem. Sve, sam nešto drugo rekao. Treba zajedno da... Inače, htjela sam Tari da kažem nešto, ali ulećila u WC. Ne, ne, potrebno je govoriš to. Ne, nego, htjela sam, mislim, partnerki ovo kako god. Htjela sam što da je kažem prije nego ulećila u WC, ne veze reći je kasnije. Ili uvijek. Pa i to ti je, vala. Sam sjeti što sam htjela da kažem. Da. Ja sam, nije niko ništa vidio. Znači nisam rekla se ti nenormalno, ne znam ko ti je prenio, nego da je taj postupak meni nenormalan. Ne, ja uvijek kažem, kako jeste iskreno, jesam se sjetila i rekao, ajde da ti kažem, čisto da znaš. Ja uopšte ne mislim da si ti nenormalno, svako ima svoje neke postupke, ti prema meni nisi pokazala ništa loše, što se mene tiče, to sam ti rekao, ali taj postupak je za mene bio nenormalan i to jeste prokomentarisalo, čisto eto da znaš. Eto, da, ništa, samo sam rekla, sam se sjetila postupka i gdje sam rekla da je ono za šerpu, rekla sam nenormalan postupak i jesam, nego nisam se sjetila u trenutku, kao to za garderobe, nemam pojma čemu se radi iskreno, to za garderobe. Ne, znaš kad se ne sjećam. To je nešto između tebe. Da, ali ne mogu da se sjetim, znam da je bilo nešto iskreno, ali to je bilo iskreno malo, bila je šala, iskreno. Ja sam ti rekla nešto drsko, ali to je bila šala, tako se sjećam, ali nema ni veze, nije ni bitno. U takvom slučaju, da. Ja se nadam da će... Ja se nadam da će meni moja želja da se ispuni. Zato ću da radim u tome. Nešto se obrukala malo za želju, ali nema veze. Malo sam se obrukala. Ajde samo vratak. Hoću. Zato što sam bila iskrena. Ne, nego kažem, zato što sam bila iskrena. Normalno je neko.